pohvala na forum, tako Čekaj je. me Stefo, čekaj me Stefo. Vrati se, okej, pobegaj. Doma, Molim? Nije, nego jesi li? Jesam. Tu. Može? Aj van. Šta? Samo, ajde Matej van, bogati, ajde van! Jeste ga ubili? Alo, što ste bojili NRG? Podlider može pitanje. Sramota vas. Nisu bojili moje, ne. Kako ti je nik da te pohvale na forumu što si podlider? Ajde, hod. Jeli? Mene pita. Šta te briga? Šta me mene briš? pita? Vidi sam, pa pohvali ako ti boli na Ti ga je Vozi. prekinuo da Poji govno, neću te pohvaliti. ti ga je Pitam, prekinuo da pevaš ti kako ne bi ni dirao. pa nego šta bi treba nego pjevat, oš da prdnem. Ko će da roba, bre? Mogu ja da... Ja, Ajme, meni. prljava. What? Kako sam Ja, alo. Svi unutra, Zlatan. Ja imam alat. Ovi se pobijali. Ja i doma ne možemo doći avion na cesti, Policajac. boga mi, znači evo bloka. Evo imamo i ovce u bio kanalu, pa daj. Jeste ubili? Svi unutra u ZG Zlataru, svi unutra! A ubili nas. Dam ti zeg. Ja nemam nikoga ubio. Koga su ubili? Karl Morrison. Vito, ti si policajac. najbolji lider u povijesti Nije on lidera. policajac, budala, on ne lider na Jeste vi glupi? Ja Aj sam, znaju. ne mogu ja sam da i pucam sve. Gdje je ovaj Ti podlider glupac. naš? Podlider u... Alo, je li tu podlider možda? Šta hoćeš be ti više? Kako si? Ajde vici šta hoćeš. Pa pitam kako si, jesi ti bolestan? Dobro, odlično sam, aj sad ću Dobro, uti. super, poji govno, pitam te kako si. Koji je lik, jebote, pitaš ga kako je deres. Pa sretan je. Previše Ne sretan. stvaraj više. Alo be, skini to, daj samo meni i tebi. Evo, Nemoj tako, pa ne može, mi smo organizacija, moramo funkcionirati kao organizacija. A kad bi ti čutao, mi bi funkcionirali dobro. Pa da se ti ne dereš, još bolje bi funkcionirali. I da nemamo ovcu u kanalu. Evo ovako, ko je za to da skupimo malo donacija da doniramo u sef? Veliko za. Evo Jel sad idemo normalno pričam. Te vi, bre. Idemo svi Evo na ZG Zlatara. Mi smo u ZG Zlataru. Lider, ja ću malo kasnit, moram na WC, imam proljev. Aj molim te, ajde molim te. Brate, pa ali što nemoj da ne mogu se glupaš, opraviti, molim. jesi ti bolestan, sin? Sad ću, momčilo, sad će da ti ide ban na TeamSpeak da više ne možeš uđeš. Sad ćemo digni. Sad ćemo digni. A čekaj, Bre. evo. Šta da čekam? Momčilo! Mogu ja da uđem? Jesi glup, izlazi iz kanala! User was kicked out of your channel. Pa promeni PV, čoveče. Neću da promijenim. Moramo napraviti tutorial za ove ljude što su 5, 6 i 7 level u ORG da znaju kako šta radi. I treći. I Ne treći. zaboravimo na to. Ja ne znam zašto si ti primio lika 3. level u ORG. Pa koji ćemo kurac? Ja sam 5. level, pa nisam u tebe 100 puta. Ti si kreten. Znači, Vrlo to je intelektualno tako. 100 kroz 100 da si ti kreten. Znati osobu 10 minuta i reći da si pametniji ovdje, to ti je baš Da, ono. baš to. Pa ne, to u roku, ni to mislim. Aha, A to ne znači da si pametan. da, baš to idiote. Imao sam drugi account 35. level na Baltonu. Evo, ja ću tebi prniti u mikrofon, pa to je moje mišljenje o tebi, ako baš toliko želiš. Evo, slušaj, pažljivo. Ostavi 30 pa u set i spikaću te. Zašto si ga ubio? Jer je jadan. Dogovoreno. Zašto ubijaš ljude? Zašto ne? Lideru, ja ubijam mi gengove, ali to dobro, iskreno. Šta? Ubijam enemy ove organizacije, ali smijem to. Dođi ti po bazom. Idem, evo, krenuli ja i doma. Odoh ja dolazim za 2 minuta. Brzo se vraćam. Ti to? User disconnected from your channel. To. Ajdi, Ugasi Bojan, motor. Goti. Ugasi motor od Suzana! 499, ajdi. Pa ček, Vito, što onda mi smijemo voziti? Ništa.
Rent. Jer se vozi u bazu, zajebava se, troši. Pa dobro, napunit će, super. Znaš ti, kad sam ja bio lider STB, ja sam ovako rekao, ako uzme auto, taj puni, ako ne napuni, auf Wiedersehen, nema nazad. Ti, Vito, moraš naučiti biti lider, još da te ja naučim. Ja kad sam bio lider, to je bilo jako efikasno. Je. Pozdrav za Darija Vojislava Čurku, mog prijatelja iz Čačka. Da kažeš? Kaka Čurka? Pa Čurka iz Čačka, kako ne znaš za njega. Brate iz Čačka. Mogu, Vito, Šta je? mogu li sutra snimat našu, da pokažem kako je dobra naša baza? Snima klip. Možeš, što ne bi bilo. Pa dobro, pa te pitam. Isuse doma, ti si Sutra glupa. u 12, tačno. Ovo u životu nisam vidio. Ajme, meni majke, ti su se. Sad će onaj mogu ja se traljavi portam? turist prije nas. Mogu li ja da se portam? Naravno. Ti koji si slušao? Daj. Koji Tito, gdje je Tito? Znači, upališ li još jednom sultan i voziš li se kikat, će ti stani u vrstu. Ne smiješ ga kikat, nije ispunio. Ali ja ne smijem sultana se voziti, pa šta smiješ se voziti? Pa ne smiješ. Pa bazi konja. Smiješ, moraš puzat po zemlji. Moraš glumiti Krpić. jazavca. Hajde vas dvoje, dolazite. Pa stižemo. Tišina. Pa Sad ide. ćemo. Vito. Your channel was edited. Halo? Ja, opet ne. Miloše, Ja, boli me glava. Miloše Bruzim, Molim, brate, tu sam. dođi pod bazom. Pa evo Evo tu sam, ga, evo tu tu je. tebe. Dobro. Dobre. Dođi pod 3 baza, dir. Evo idemo. Talk power Aj ti granted. doma. Pa on dedo me vozi, sad ćemo. Talk power revoked. Nećemo nikad ući. User was kicked out of your channel. Šerife, Šta? gdje si po bazi? Evo idem ka bazi. Evo, Polako vi to, sačekaj. Iće Musa. 10 nas ispred, vi to. Talk power Hello. granted. Ovaj Miloša Bruzi, on je dobar. Miloš je dobar, da. Miloš je baš dobar. On je... Stanite u vrstu, bre. Znaš ti ko je Miloš? Miloš ti je ko šiptarski kruh. Nako topal, dobar vrh. Dobar lik. Stanite u vrstu. Zavir butogne. Da, Ima budalu. žele si soda. Kruva. Vanja nisi u vrsti. To nije vrsta, Vanja. Dečko, idete na Infogamer ove godine. Vanja, Ivan, idite stani lijepo u vrstu. Ajme meni, aaa! Šta je Šta si bilo, mi dede? dao ovom ciganinu talk, daj ovom Milošu talk. Bilo šta je bilo? Kojem cigan? Ko je cigan? Hvala ljudi. Ko je cigan? I ja se ne dereš, čuti jebote. Palo je, Nešto ga ozlijedilo, šta je bilo, deda? pala mi je kutija s User joined your channel. police, Isusa ti. Hoćeš li dedo ti dolaziti bazi ili nećeš? Pa idemo, Isusa ti prevrnio nam se rent kod tamo na ulazu di je aerodrom u Zagrebu. Vidite relu. A šta ću relo kad konačno sam stavio plaću da mi je izgubit. spav... Ej, nećemo dobiti platu još. Doćemo, brate, aj vi krenite reketi, mi dolazimo na lice mjesta. Krenite, Ne znam koji može, bre. kako i može. Šta pitaš, ne kontam. Znaš ti Vito šta se meni jednom desilo? Jednom desilo dok sam igrao sam, pa ovo ti je živa istina, možeš pitat doma kuš.
Čuješ? Čuješ, Vito? Ajde pričaj, šta si uradio, ajde. Nisam mu ja uradio ništa, stvari što su meni uradili, znači igram ti ja sam, znaš. I ne znam, bit će radio neki rob dok sam bio još u Al-Qaidi. I uletite mene 3 ose u sobu, znaš šta su ose valjda. I brate zuje leta, ja istrčao iz sobe, ostavio komp, nisam se mogao vratiti. Nice. Ja umro, I kako si ih onda istera? ne znam, utekle. Nema. Kako Zanimljiva lijepa priča. Jel tako Vito? Vito, dobit ćeš pohvalu, ti si najbolji lider na planeti, iskreno. Rekao si gasiti. Bacuje nam se pod auto ljude neki. Šerif, aj silazi sa to NRG. Nije Ti Filip imaš šerif. 3 sekunde da siđeš sa NRG. Ajde, sjedajte kod mene i sjedajte u koju. Aj, mi ćemo doći tamo na reket.